Prvi osnovni cilj nam je da uspešno privedemo kraju ovo polugodište, još nedelju dana ostalo dečijeg raspusta. Naši učenici su bili veoma aktivni u ovom periodu, kako u nastavi, tako i van nastavne aktivnosti. Pokazali su svoju nit humanosti, tako da su skupili određena sredstva za školu u Strelcu. I sutra će zvanično biti predata đacima koji su uglavnom iz socijalno ugroženih porodica. Tako da Mlekarska škola ponovo pokazuje, kažemo, tu neku humanost i humanu nijansu. Kada su projekti za dalji rad u pitanju, da li već sada imate nešto u planu? Već imamo jedan gotov projekat za koji smo aplicirali kod nekoliko ambasada, kod Ministarstva prosvete i za koje ishode očekujemo već u martu. To je projekat izradnja spoljašnjih sportskih terena. Vrednost ovog projekta je oko 8 miliona dinara bez PDV-a. U toku je takođe izrada još jednog projekta, to je izgradnja kuhinje sa trpezarijom doma, odnosno izdvojeni deo. Znate i svi da u sklopu doma učenika imamo trpezariju koja funkcioniše po HACCP sistemu, ali nažalost ona je malo, da kažemo, skučena, malo prostora, tako da se nadamo, kad ne nadamo, evo već gotov projekat je u toku i do kraja februara će biti taj projekat gotov, to je za realizaciju, a kasnije ćemo se potruditi da obezbedimo sredstva za realizaciju tog projekta, ali kažem, bitno je da imamo tu neku osnovu na kojoj ćemo se kasnije i aplicirati kroz raznih organizacija, da kažemo ambasada, ministarstava i tako.